Ja imam talenat. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Šta ćeš ti da izvodiš? Pa, moj talenat, to je repovanje i sad ću nešto da vam odrepujem moju pesmu. Svaki jutro se budi, ne znajući da šta živim kuje. Ciljem u života dok se sazbram, neću da se smirim za ovo bedno stanje. Previše političare, krivi narod bez posla i hleba. Jedva da može i da preživi, bori se za svaki dinar svoju glavnu tužnu decu u ovoj propaloj zemlji. Ljudi više ne znaju za sreću, već misle kako da prežive i sastave kraj s krajem za svoju svetlu budućnost. Sve od sebe daje, ovo je sebe da živiš, a ne znaš da šta nemaš ni za koje po uživanju. Može da se mašta vlast to ukrade, a mi prati džepova. A kakva je ovo zemlja? Ovo je zemlja lopova, ovo je zemlja seljeva. Možeš i da preživiš dok ne dođe do promena, neću moći da se smirim, a vlast to ukrade. Mi prati džepova, a kakva je ovo zemlja? Ovo je zemlja lopova. Dobro, sviđa mi se ovo repovanje. Imaš potencijala da budeš dobar reper, realni su te. Pa ovako malo kako da živi. Od mene da. Ima jedno dana da bude veliki reper od tebe, Ivan. Da puniš hale ova muzika. Da. Pa ne znam šta da kažem. Ajde, prošlo si. Nemaš. Hvala. Ja imam talenat. Dobro večer svima, ja sam Jovan Nikolić i sad ću da vam odradim neki beatbox i to na tu temu, brate, znaš. Tvoj nastup je bio tako dosadan da sam se uspavao. Ne znam šta da kažem. Ne znam, od mene da. Ovo je mnogo dobro, znači fantastično izvanredno, ali ne. Bebe, si ružno. Ja imam talenat. Opet ti. Dobro večer. Znam ti šta da nam pokažeš? Ja operu da pevam. Može. Con tre fateo aesi che Opera? Ne, nema šanse. Ti dobro pevaš operu, ali ne možeš da pevaš ko ja što pevam, slušaj sad. Kada učiš tako da pevaš, prošli se od tad ne. Ti ideš u simfonijski orkestar da se upišeš na tvoj talent. Sa velikim da ideš dalje. Ja imam talenat. O, pa gde si ti? Nismo se videli 100 godina. Dobro večer! Ja sam Jovan Nikolić i sad će da mi imitiram nešto. Mislim, neki glas mi ono ja. Šta da mi imitiram, Ili ovako nešto. Ili... Ajme mene joj, buđa blebac, njam, ajme mene joj, buđa blebac. Slušaj, dečko, treba pokažeš neki svoj talent, da ne imitiraš talente drugih. Znači, od mene ne. A da je pečan? Ajde, njim imitira još nešto, može. Može. Ti si moj glas, ne me voliš. Ne me voliš. Da znaš kako. Ti treba da postaneš pomac, dečko. No, dobro imitiraš. Ideš dalje. Od mene, da. Ja imam talenat. Dobro večer. Ja ću da vi odigram jedan ples
neki crazy ples, ovo ono, znate ovo. I sad da počnemo, može? Ovo mi se sviđa zanimljivo, baš malo nešto drugačije nego do sad. Znači od mene imaš da tvoj talent je mnogo dobar. Sad da. Si ti Lazara Danejke izašao iz Toponice, koji put ti ovo vodak ovdje? Koji je tvoj talent? Pa kakav talent? Preživljavam u Srbiju, tam nema dinar, preživljavam. Pa što ne pričaš odmah, da si prošao? Ja kažem ne. Ja imam talenat. Ja imam talent, idem najsporije na svet. To je moj talent.